Stare do 19 godina. Dobar dan. Izvoli. Nisi više tu, sve što je bilo lepo s tobom ode sad, sreća sva iz života mog, sva ljubav koju znam ode sad. Stop. Jel može ovak? Cigani, gde ste, odavno vas tražim. Hoću noća s vama tugu da ublažim. Svirajte za mene, zategnite žice. Od večeras nema moje nevenice. Ovamo, cigani, zauzmite me s tobom. Cigani, s njom sam slušao vas što je to. Ovamo...